Kako danas izgleda kreativni spoj književnosti i YouTube-a? U novoj epizodi podcasta Talasna dužina o predstavljanju i promociji knjiga na inovativan i autorski način, Zorana Karapandžin, književna kritičarka. Zorana, dobar dan, dobrodošla u novu epizodu podcasta Talasna dužina. Dobar dan, Miloše, bolje te našla. Danas pričamo o svetu knjiga, zapravo preciznije o tom kreativnom spoju kojim se ti baviš, dakle spajaš nekako svet knjiga sa svetom društvenih mreža i tako pričaš zanimljive priče. To sad ima različite nazive, često se za ono što ti radiš vezuju nazive kao što je BookTube, Bookstagram, književni vlogovi i tako dalje. Za početak, ajde da čujemo kako bi ti opisala ljudima koje knjige interesuju, koje knjige vole, ali ne znaju šta ti to zapravo radiš sa knjigama. Pa kao što smo malo pre pričali, mislim, ja bih nekako najpre rekla da ja prenosim svoje neke utiske o čitanju i da prenosim svoje neke lične impresije o onome što pročitam. I to očigledno radim prilično sugestivno, zato što ja ne mogu da, trudim se da budem objektivna i trudim se da nekako priđem knjigama što objektivnije moguće, ali nekad sam toliko entuzijastična da se to oseti, komentarisali smo to, koliko god da se ja trudim da nekom književnom delu priđem iz nekog analitičkog ugla i da pričamo, možda uđem u neku istoriju književnosti, teoriju i tako dalje, uvek se to svede na kraju završim mojim nekim utiscima, ali se trudim da, s druge strane, ne pričam o tome da li se meni knjiga dopala ili mi se nije dopala, već generalno neki celokupni utisak da prenesem. E sad to radim, dakle, pretežno je na YouTube-u, to mi je glavna stvar. Da. A drugi taj kanal koji koristim je Instagram. Mm-hmm. Mada to na Instagramu sam nekako, valjda prvo sam krenula na Instagramu da pišem o knjigama i onda kad sam krenula sa videom, koliko god da sam bila skeptična u početku prema videu, nekako mi je to sad mnogo zanimljivije. Da, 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 da. Tako da nekako na Instagramu sad mnogo manje. Na Instagramu imam veću slobodu u smislu da ako mi dođe, pisat ću o muzici, pisat ću o nekoj ploči ili nekom filmu, tako da nije bazirano samo na književnosti na Instagramu. Da, da, da. Pričat ćemo detaljnije o tim kanalima i to kako pristupaš kom kanalu. Ovo što si rekla je zanimljivo, dakle, ti ne pričaš nekako knjigama na neki taj teorijski književni način, ono sad da preteraš sa tim nekim istorijskim kontekstom nekog dela i tako dalje, nego baš praviš neki fini balans, to je neki moj sad utisak od prilike, pošto pratim tvoje videe, rekao sam ti već ono oko pola godine. I sviđa mi se što otprilike kao da si neki novi sagovornik koga imam u knjigama koje volim, jer ti se baviš i klasičnim delima i novitetima i neke stvari koje su potpuno random otprilike. Pričat ćemo o tome, to je jako zanimljivo što voliš da praviš te top liste različitih stvari. Kakve su reakcije do sada? Šta ti je od reakcija ljudi generalno najzanimljivije? Pa, reakcije su bile super. Mislim, generalno kad počinješ tako nečim, mislim, posebno kad su u pitanju mreže, ljudi vole tako mreže da društvene mreže pominju u nekom negativnom kontekstu, a mislim, ja recimo tvrdim da sva zaista je samo do nas. Mislim, možeš da pratiš, možeš da biraš šta ćeš da gledaš realno, tako da očekuješ da će reakcije ljudi biti negativne, kao ako ti pokušaš nešto na mrežama da uradiš, ali suštinski ja nisam nikad dobila ni jedan negativan komentar, nikad nisam dobila čak ni ono kao, ma šta, to, mislim, svi su nekako baš pozitivno reagovali i meni u stvari to nekako i govori da je, mislim, ajde to što ja to radim, da je to okej, da je to dobro, ali da su, mislim, ljudi malo i gladni nekog kvalitetnog sadržaja. Apsolutno, apsolutno. I baš mislim da kao, oni će gledati to što im plasiraš, neće svi da gledaju trash, mislim, voleli bi sigurno da ima više nekog takvog sadržaja, ali nisu svi prisutni na internetu, nisu svi dovoljno pismeni da nađu šta ih interesuje. Tako da, eto kao, mislim, radiš to koliko možeš. Prosto da. YouTube je, eto, neki kanal kroz koji možeš da kao pojedinac priđeš nekim ljudima i da kao, eto, kažeš, izraziš to što imaš. Mislim, pogotovo pošto su to knjige, mislim, volim da čitam i volim da pričam o knjigama, tako da mi je to nekako i generalno super način da ja i sama sa sobom saberem neke utiske svoje o knjigama. Mislim, možda sam, ja na primjer nisam nikad o sebi razmišljala kao sagovorniku, jer uglavnom dobijam komentare ljudi koji su, koji to uzimaju kao neku preporuku, pa kao prave svoje neke liste, pošto mislim ja u svakom videu spomenem bar 3-4 knjige,
ili mislim čak i više po 10 kad pravim te neke top liste, kad tematski koncipiram videe. Ali to mi je zanimljivo što si rekao, jer ja sam uglavnom, svi su kao, uglavnom ljudi reaguju kao, wow, ja kupio sam ovu knjigu što si rekla, kao super je. Tako da, mislim, sigurno da ima i toga. Ali meni je, recimo, zanimljivije to, kad ja gledam neke uh-huh. druge videe, uh-huh. zanimljivije mi je da čitam i da gledam recenzije knjiga koje sam pročitala. Tako da slušaš šta drugi ljudi imaju da kažu o njima. Da, da, to otprilike ja nekako osjećam i nekako kao da sam dobio novi kanal mogućnosti, što kažeš, pregleda review-ova o nekim, recimo, srodnim delima. Mm. Znači, ti često ju upoređuješ i praviš neke tu sad komparacije. Čisto da objasnimo na samom početku razgovora, da ljudima dodatno sve bude jasno koji prate. Dakle, ti ono što se kaže spajaš lepo i korisno, je li tako? Znači, postoji neka, da kažemo, biznis konstrukcija iza tvog, posebno da kažemo, ovog video angažmana, ma dobro, i Instagram je takođe kanal koji... Manje više, ali da. ali svakako YouTube jeste glavni za sad i on je onako tek u razvoju. Ajde, malo nam samo to približi, naravno ne sad da pričaš otprilike koliko zarađuješ od svega toga. Razumem, da. Ali da, čisto da vidimo, dakle, ja ono što sam primetio jeste, što se Instagrama tiče, da taj model postaje nekako sve popularniji, što se tiče promocije knjiga na taj način. E sad ti imaš i ovu drugu komponentu koja je lično meni zanimljivija, koja je interaktivnija i nekako sadržajnija, to su te video forme. Kakve biznis konstrukcije iza toga? Pa ovako, mislim, što se tiče Instagrama, nema je. Instagram je moj profil i Instagram je nekako moj dnevnik. Prosto, ako se meni učini da sad ću da slikam, ne znam, nešto, neke knjige koje su mi, eto, kao najlepše knjige s police ili sad sam bila na letovanju, pa tu kačim stvarno svašta. Mislim, pretežno knjige, ali kao recimo u poslednjih pola godine idem malo i u širinu. Tako da to je nekako moj neki lični dnevnik, ali preko njega sam ja, recimo, dobila priliku i zbog Instagrama sam u stvari dobila priliku da radim video. Mm-hmm. Pošto, mislim, na Instagramu postoji cijela jedna ta scena ljudi koji pišu o knjigama. E, možeš to da nam približiš malo, mislim? Pa, to je taj takozvani neki bookstagram, tako se zove. Dakle, ljudi koji pišu o knjigama na Instagramu i to je u principu mislim, generalno samo po sebi bi bilo jako, jeste pozitivna stvar, kao, ljudi pišu svoje neke osvrte, recenzije, ali Instagram je isto tako mreža koja je prilično, mislim, bazirana na tom vizuelnom delu i ima, nekako je shvatana kao površna i mm-hmm. Prosto nekad kad gledaš te ljude koji slikaju knjige i pišu o njima, ne deluje kao da to možda ima neku dubinu, zato što prosto ne znam, neko će da se hvali kako je pročitao 100 knjiga godišnje i tako. Mislim, verujem da ima gomila ljudi koji zaista slikaju i kače, što je opet isto okej. Ali video je u tom nekom, baš zbog toga u stvari, po mom mišljenju ima možda veću dubinu, jer ne možeš baš da fejkuješ kad pričaš tako o nekoj knjizi. Mislim, to smo pokušavali u osnovnoj školi za lektire, uglavnom nam nije prolazilo. Tako da kad pričaš o nekom delu, prosto mislim da daje veći kredibilitet tebi kao osobi, ali sam ja preko Instagrama došla do videa. Što se tiče biznis modela, mislim, ti si verovatno primetio da ja, to je kanal Makarta, Makart distribucije, oni su distribucija knjiga, imaju svoju knjižaru, tako da, mislim, oni su mene kontaktirali zbog mog Instagram profila i ne samo zbog njega, i generalno, moj profil je prilično, ima neki lični pečat, znači, vidi se ko sam ja, prvo ja se i sama slikam, mislim, kao, znaju ljudi ko sam i kao nije samo bezlično slikanje knjiga i pisanje o knjigama, znači to je, vidi se da je profil osobe, mislim, to je i moj lični profil, nemam ja kao odvojeno to i kao moj neki. Tako da mislim da je to isto bio razlog što su baš mene pitali, jer kao, kažem, ima još gomila ljudi koji to isto rade na Instagramu. I oni su me kontaktirali prošlo leto, kao da li bih ja radila to za njih, prosto jeste to neka vrsta promocije, Makarta, mislim, ali iskreno, meni je super zato što imam potpunu slobodu da čitam šta ja želim, a drugo, nije jedna izdavačka kuća pa da moram da čitam samo njihove knjige, znači to je knjižara i prosto njima ide u prilog da se samo priča o njima, mislim, što je po mom mišljenju super, zato što su mali i treba ljudi da, mislim, ja sam uvek za to da kao, ajde kupimo kod ovih manjih.
Da, da. Prilično, mislim, moj utisak je samo da to prilično nekako soft advertising, u smislu baš je, uopšte što kažeš, mislim, da je jedan izdavač, pa da se sad ti veže na izdavačku kuću. Nije prodajni kanal, mislim, da, u tom smislu jeste naravno krajnji cilj prodaja tih knjiga, ali nije sugestivan u tom smislu da sad kao ljudi, ne znam, kupujte, mislim, razumeš, da, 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 kažeš, jeste soft advertising, samo je cilj da se podigne ljudima svest o tome da postoji Makart kao knjižara, da mogu i tamo da kupe knjige, da mogu da nađu super popuste, da, mislim, i tako neke stvari. Tako da meni je to super. Oni su me, da, kažem, oni su me kontaktirali, ja sam naravno bila prilično skeptična. I to je generalno jedini neki biznis model koji je po mom mišljenju tu okej, na koji bih ja negde pristala. Ja verujem da prosto u tom nekom influence marketingu na Instagramu ima sigurno ljudi koji bi pristali da pišu i recenzije za neku novčanu kompenzaciju, da radi za određeni izdavači, da promovišu, i meni to sve potpuno legit. Da, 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 naravno. Ali, mislim, to nije nešto što bih ja možda radila, tako da, mislim, nije sad to, hoću da kažem da nije baš kao to tako kako ljudi zamišljaju, da ti sad možeš, da će sad tebe svi izdavači da kontaktiraju i da kao, ne znam, dobiješ pare što reklamiraš njihove knjige, mislim, daleko je od toga. Da. Dobro, pričat ćemo o tim videima naravno još. Isto za početak, ajde nam malo približi svoju profesionalnu pozadinu. Dakle, ti si završila filološki... Jeste. Da. Da, ja sam završila skandinavski jezik i književnost. Norveški mi je bio glavni jezik. I onda sam se zaposlila u jednoj norveškoj firmi. Aha. Call centru, mislim, naravno, gde svi studenti filološke završe. Da. I to sam radila jedno 6 ili 7 godina. I meni u principu bilo okej, nekako sam napredovala tu do neke pozicije koja je prosto u toj firmi u tom trenutku bila maksimalna. Tako da sam par godina ja razmišljala šta bih, kako bih, šta bih dalje. Bilo mi je dosadno, osjećala sam da stagniram i onda naravno, a kad završite filološki, imate taj osjećaj da vi ne znate zapravo ništa da radite, nemate neku struku, niste kao lekar, pa sad, mislim, ko nemate konkretnu stvar. I pošto sam se ja u toj firmi bavila dosta prodajom, i onda meni je tako sinulo, aha, marketing, možda bi ja mogla nešto na tim mrežama da radim, i ušla sam nekako u to. Ja sam paralelno sa tim svojim poslom onda u stvari prvo pokrenula svoj blog, zato što sam razmišljala kako bih mogla da vežbam, da se vežbam u tom digitalnom marketingu, pošto je to u tom trenutku bilo, svi su nešto krenuli digitalni marketing, taj talas je prosto ono, i mene poneo. Napravila sam svoj blog, pošto nisam imala priliku da kao, nemam ja svoju firmu na kojoj bih sad ja mogla da vežbam to. I onda sam tu pisala o knjigama. I nekako kroz to sam učila sama i oglašavanje i pisanje nekog sadržaja i promovisanje sadržaja, sve s nekim ciljem u stvari da ja sutra dobijem neke klijente kojima bih radila kao prosto ono, ili kod kojih bih se bavila content marketingom, digitalnim marketingom. I međutim, nisam očekivala da će to s tim blogom i s tim Instagramom tako da zaživi. Stvarno nisam imala utisak da je to nešto što će mene odvesti u nekom drugom pravcu. Sad ja se bavim, imam zapravo dva dela delatnosti kojima se bavim. Imam taj jedan deo koji se tiče knjiga, mislim, BookTube-a, književnosti i sve to. BookTube, odnosno YouTube videi su mi doneli svašta nešto u smislu da ljudi te prepoznaju pa te zovu, ljudi iz sveta književnosti, da, ne znam, pišeš za ovaj časopis, pa da pričaš ovdje, mislim, i tako neke stvari. A drugi deo se tiče marketinga. Ja sam inače radim od skoro kao social media manager u Wannabe magazinu. I isto tako radim sa jednim startupom. Radim u njihovom marketing timu, Sweet Fits, oni prave neke ovsene kaše. Aha, tako. Mislim, ovdje sam čuo. Tako da radim u tom timu bukvalno već 2,5 godine možda. Da. Sjajno. Eklektično prilično. Da, a kako si ušla u svet knjige, dakle, kako se stvorilo to neko interesovanje preupisa filološkog? Stvorilo nekako uvek. Sam čitala knjige, mislim, to se ni ne sećam. Kako, ni šta, prosto uvijek je bilo ono kod kuće, ajde, nemoj da blejiš to na kompjuteru, evo ti uzmi čitaj, i ti kao, dobro, uzmiš i čitaš. A što norveški baš?
Joj, pa mislim da sam u tom trenutku bila u nekoj životnoj fazi koju sam bila jako zagrana za neki norveški metal ili tako neku mitologiju i književnost u ostalom, tako da i pritom sam znala da ću da studiram neki strani jezik. I ja sam prvo razmišljala o ruskom zbog kao književnosti, mislim to bi bila u principu možda i greška, jer kao prevagnulo je to što norveški zvuči lepše i upisuje manje ljudi. Mislim, onda je bilo kao, okej, manje je konkurencija za posao kasnije, sigurno ću bolje naučiti taj jezik ako studiram sa, ne znam, 15 ljudi, nego ako studiram sa, ne znam, 215. Da. I mislim, lepo mi je zvučao, prosto ta Skandinavija je nekako nama tad bilo prilično neka egzotika. Nismo mi baš, mislim, ja u tom trenutku nisam uopšte, niti sam bila tamo, niti sam imala bilo kakvog dodira, osim toga što sam slušala tu muziku i što me zanimala istorija i kao to. Bila mi je lepa priroda. Da. A reci mi, ovako kad pričamo o knjigama, to sam nešto razmišljao obavezno da te pitam, pošto često na ovom podcastu govorim o tim društveno-političkim temama, neću naravno da te pitam bilo šta oko izbora i politike u tom dnevno-političkom smislu. Interesuje me koje su knjige na tebe posebno uticale kada govorimo o nekom formiranju uverenja o društvu, pa i o politici, pa i o nekim odnosima moći koje postoje u društvu, pošto voliš te rangiranje i to sve. Čisto ja da podelim, ajde, moj utisak može bude, iako me ništa nisi pitala. Ali bi me pitala, da. Ja recimo uvek iznam te tri knjige koje sam dosta rano pročitao i koje su definitivno negde zacementirale neki moj pogled na, na tako kažem, neke dublje političke odnose koje postoje. To su Stepski vuk, Proces i 1984. Znači, manje više klasici iz kućne biblioteke, ali dosta ovako za period, recimo da je to kraj osnovne škole, otprilike, znači neki osmi razred osnovne škole, to dosta za mene bilo neki način traumatično iskustvo da ti upoznaš sve. Ono što nismo zapravo rekli jeste da je tvoje ime na Instagramu Josefina K. Da. Što je... Sam skontao zašto. Jesam, skontao sam. A ako nisi ti možda skontao ovde, jedna od uramljenih sličica ovde je i Kafka. Tako da to je super fora. Eto, to je bio neki izlet moj što se tiče tih dela. Ali dao sam ti malo vremena i da razmisliš, da spremiš koncept pa da čujem odgovor na pitanje. Da, bukvalno niko ne skonta to ime, znači svi misle da kao, wow, Josefina, to je baš lepo. Mislim, a zapravo, i onda sam se ja pomirila s tim, dobro, neću ni da objašnjavam da je to zbog Kafke. Ali ti se uklapa lepo, mislim, kao inicijali, mislim, i to je, da. Pa zato sam, mislim, tako je nastavka, ajde, kao to ću. Ali, što se tiče knjige, da, pa mislim, 1984. sigurno da je uticala na mene u tom smislu, jer kao sećam se kad sam čitala i generalno te neke distopijske knjige su, ako govorimo o tom političkom kontekstu, najviše uticala na mene. Tako da sigurno 1984. sećam se tog osjećaja nelagodnosti dok sam je čitala i bukvalno najgore što imaš utisak da se sve to nekako samo iznova, samo da se dešava, on je čovek predvideo, mislim, gomilu stvari tu. Tako da i dan danas me ta knjiga fascinira, iako ona možda nije napisana, mislim, ona nije, možda nije tako poetično napisana, nije tako lirski napisana kao neka druga dela, ali prosto ideje koje su tu iznete su za vijek i vijekova, mislim, genijalne. Ali ono što je mene formiralo, baš rano da sam pročitala, to, mislim, ja sam u stvari u tom tinejdžerskom nekom dobu čitala klasike, jer sam tome imala pristup, prosto i jednostavno. Sad postoji jako puno te young adult literature i to je sjajno. Toga nije bilo u moje vreme, tako da sam ja tad čitala kao Dostojevskog i svašta nešto tog tipa. I knjiga možda i koja me najviše formirala u tom smislu su Zapisi iz podzemlja, jer sam ja možda toliko ne u političkom, ja nisam možda razmišljala o tom nekom političkom kontekstu, ali o društvenom jesam, osetila sam, nekako možda sam se poistovetila sa tim likom i onda kao možda sam, sećam se da sam osetila, ne znam da li si čitala to. Pošto je on, mislim, prosto u tom delu izneo ono, to je čovek kakav je, mislim, sam po sebi, sa svim svojim nekim groznim stvarima i onim divnim i svašta nešto. Tako da ta knjiga me baš je uticala dosta na mene i na mene, recimo, mnogo uticala
Stakleno zvono Silvije Plath, možda ne u, opet kažem, političkom mm-hmm. kontekstu, ali što se tiče odnosa moći, mm-hmm. Mislim, prosto ja sam žensko i generalno meni je jako prijato žensko pismo. Ne forsiram ga, ne čitam ga stalno, mm-hmm. ne delim književnost na mušku i žensku, nemam taj fazon, ali mislim da su neke knjige važne, zato što zaista dižu svest o nekim stvarima. Tako da što se tiče odnosa moći, ta knjiga je napisana od strane osobe koja je patila od teške depresije, mm-hmm. koja je oduzela sebi život. I u toj knjizi, mislim, se radi o ženi koja je ono, pod pritiskom društva pokušala više puta sebi da oduzme život i to je strašno kad ti zamisliš da prosto su žene tretirane na neki način. Mislim, nju su lečili elektrošokovima zato što su, mislim, depresija nije postojala kao termin tada, to je bila samo tako neka luda žena, mislim. Tako da ta knjiga, recimo, baš otvori oči mm-hmm. što se tiče toga, mislim, nekog položaja žena, kakav je bio ranije i ko je kakav je sad na kraju krajeva, ali nećemo da zalazimo da, u to. Dobro, mislim, možemo. A jel postoje neka knjiga u tom nekom, da kažemo, ja politički, kad kažem to, shvatila si, koristim dosta široko, mm-hmm. kao više jednu vrstu odnosa pojedinca prema organizovanoj moći, prema poredu. Pa dobro, da. To da, imam sigurno, mislim, sećam se, uglavnom, da, pa stvari ja sam rekla na početku distopijski, ali sam onda nekako mm-hmm. odlutala. Pa recimo, ja bih izvojila Paklenu pomorandžu, mm-hmm. to mi je bilo kao wow, zato što taj strah od omladine, taj strah od da. Slobodnog mišljenja, i s druge strane, tome su suprotstavljeno ono, sistematsko ispiranje mozga. To bih, recimo, to mi je baš bilo... A kad gledaš savremene pisce, ovako, svetsku književnost, globalno, koga bi tu od autora izdvojila ko, po tvom mišljenju, ima neki onako prodoran, kvalitetan pristup tim društveno-političkim pitanjima? Pa ima ih, zato što, mm-hmm. mislim, savremena književnost je prilično inspirisana tim nekim društvenim događanjima i na meni se čak nekad čini da i previše ima toga, nekad, mislim, prosto ti nekad dođi samo da čitaš tako čoveku, mislim, van bilo kakvog drugog konteksta, ali iako sam čitala samo jednu knjigu, mislim da je Michel Houellebecq jedan od tih pisaca koji se baš dosta osvrću na tu neku društvenu stvarnost. Da. Tako da, to on mi, mislim, kažem, pročitala sam samo, kako se zove? Elementarne čestice, da. Ali mislim da se on, mislim, oni prilično kao kontroverzne mm-hmm, ličnosti mm-hmm. prozivali su ga dosta. Svi sad negde osvrću na to, mislim. Ja sam sad čitala i Frenzena koji piše o porodici, kao mm-hmm. o disfunkcionalnoj porodici, ali uvek to ima i tu neku društvenu pozadinu. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja Frenzena nisam čitao, to sam ti rekao i to mi je jedna od preporuka koje sam pokupio između ostalo preko tvog kanala, ali sećam se da si u jednom videu rekla da izdvajala si knjige koje su uticale na formiranje tvog ukusa, pa si izdvojila mm-hmm. Istočno od raja Johna Steinbecka. To isto meni jedna od ranih knjiga koje sam čitao i koja je, recimo, probudila meni ljubav prema Americi, na primjer, jer je prikazala na društvene odnose na jedan onako sirov, čist način i to je nešto što mi je produbilo uz ono neko tinejdžersko interesovanje kroz muziku, pop kulturu, ovo je nekako me uvuklo u ceo taj svet, to je jako zanimljivo. Pa ima toga zato što evo, mislim, dosta čitam američke pisce mm-hmm. i mnogo njih se, kao što sam rekla, stvarno ti ajde, Steinbeck nije savremeni pisac, ali i savremeni, ovi pisci se nekako trude da pristupe i toj konstrukciji američkog sna koja, mislim, generalno kao licemerna i nekako teže da je sruše, da pokažu koliko je besmislena, a Steinbeck je ono maltene jedan od onih koji su prvi počeli sa tom s teorijom nekom. I da, Istočno od raja je meni ono jedna od knjiga nad knjigama. Da, i on je taj glasnogovornik tih potlačenih, u stvari. Mislim, da. Mislim, meni je Steinbeck, iskreno, ako govorimo nekako, on nije angažovani pisac, on je nekako realista. Pa znaš, jeste. Mislim, čitao sam i Plodove gneva i sve, hoću da kažem, jeste se on deklarisao kao levičar i imao je taj jak neki poriv, ali on je svetlosnim godinama daleko od, recimo, francuskog koncepta angažovanog pisca, ljudi koji su non stop ono, na ulici, na barikadama i tako da. I mene je ta neka vrsta nekog iskrenog odnosa prema čitaocu me nekako kupila. Recimo kad pričamo o Steinbecku, sad ima gomila tih pisaca tog vremena. Dobro, ajde da se vratimo malo na ovaj tehnički aspekt, pa ćemo ponovo posle o knjigama i o vidima. Ali doživljaš sebe kao influencerku? I da li je uopšte moguće u tvom nekom tom domenu
rada sa knjigama biti influencer? Pa ne znam kako da odgovorim na to pitanje, zato što ta reč ima jako negativnu konotaciju i meni je žao zbog toga, ali mislim, influencer je svako ko se bavi nečim i ko ima neki uticaj na nekoga, ako ćemo realno. Tako da ja ne doživljavam sebe kao influencerku u pravom smislu te reči, jer ja ne reklamiram proizvod. Mislim, ali sigurno da imam uticaj na nekoga ko razmišlja koju knjigu da kupi. Meni se 100 puta javljaju knjižari neki, pa mi šalju poruke kao, jaj, dolazi mi ljudi sa tvojim slikama, kao, daj mi ovu knjigu. Da. Mislim, to mi je simpatično, kao, zaista, ako mogu da utičem na nekog, mislim, preporučivanje knjiga je dosta nezahvalna stvar. Jer ti ne možeš nekom da kao, mislim, svi smo različiti, svakome će da se dopadne nešto različito, neko čita knjige iz razonode, neko čita ono samo dela koja će da ga pomere iz temelja, ali kao sigurno da ima uticaj na nekoga, ima tu, postoji ta neka mala zajednica koja to prati i prilično je lojalna i ljudi se ono uključuju u komentarima, komentarišu, pišu eseje. Mene to neizmjerno raduje. Mene posebno raduje što se ljudi zapravo, čak i kad se ne slažu sa mnom, to su ljudi koji napišu fenomenalan komentar i iznesu čitavu svoju neku teoriju o tome zašto se ne slažu sa mnom i ja kao bravo skidam kapu svaka čast. Da. Tako da to mi je. Ja sam hteo da sajde kad smo već oko tog engagement aspekta, a da uđemo polako na taj teren sadržaja, konkretno oko videa. Jedan od videa koji meni bio jako zanimljiv tvoj jeste video o Murakamiju i o delima Murakamija. I sad kao prvo gde si me kupila u startu jeste što si izdvojila da Kafka na obali da ti je broj jedan, jer ja sam apsolutno isto bio u fazonu, to je to. I način kako si ti ispričala o toj knjizi, sve je to bilo super. A ja sam u to vreme završavao 1Q84 kad sam naletao na tvoj video. Znaš, i onda si ti došla, da sad ajde, možda malo spoiler ovo što se tiče ovoga, jer ti tu rangiraš, to je jako zanimljivo, by the way, ono, metodologija tog klipa, jer ti tu rangiraš dela od najvoljenijeg ka nekako ajde omraženijem, najmanje što voliš od Murakamija, tako da kažem. I onda si došla na 1Q84, gde sam ja sa velikim entuzijazmom iščekivao neki kraj, i onda si me ti ubila u pojam, otprilike, sa tim, da, sa tim, ja sam ozbiljno, znaš, ono, bio u fazonu, da li da prestanem da čitam, kao toliko sam, već sam, ono, skoro 1000 strana pročitao. Čekaj, si završio? Jesam, okay. završio sam, i slušao sam te to što priča, bio sam u fazonu, nervira me što se slažem s tobom, jer ti dolaziš do tog zaključka da je Murakami potpuno nekako sklizno s koloseka pri završetku te knjige, a ja sam sve vreme nekako na tezi pokušavao sebe da ubedim, imajući u vidu do duše malo i taj neki utisak sa strane što sam čitao, da je ta knjiga izuzetno visoko ocenjena u nekim krugovima u Japanu i neki književni kritičari su visoko rangirali i tako dalje, da tu ipak postoje neke vrednosti koje možda ni ti nisi videla, ni ako gledala s tog videa, nisam videla. Pa vidi, znaš kako, mislim, prvo što se tiče metodologije i rangiranja i sve to, opet kažem, to je neki moj lični utisak. Da. S druge strane, ja sam opet studirala i književnost i kad čitam i neko književno delo, trudim se malo i da mu pristupim s te strane. Trudim se da analiziram i piščev postupak i trudim se, recimo, meni smeta jako nedoslednost u pisanju. A imam utisak da je on tu bio prilično nedosledan i recimo smeta mi to kad vidim da pisac se raspiše, a onda smandrlja taj neki kraj. I ta knjiga, recimo, kad sam čitala prvi deo, meni to bilo genijalno. Ja sam to čitala u toj svojoj nekom... Prevazilazi sebe iznova. Genijalno mi je bilo. I onda stvarno na kraju, prilično, mislim, neću sad ko možda neko čitam, pa da ne spoilujem, ali kao stvarno, i mislim da sam navela i neke razloge zbog kojih mi se nije svidjelo, mislim da su bili legit. Ali opet isto tako, neko će da mi dođe da mi kaže nisi u pravu, kao mislim da je to i to tako bilo, što će opet možda mene da poljulja, jer opet svi smo različiti i zanimljivo je, mislim, knjige su zanimljive jer svi mi vidimo nešto drugo u tim knjigama. I to vidiš tek kad čitaš zajedno knjigu, kad čitaš knjigu u nekom book clubu ili da. U okviru neke čitalačke nekog kružoka ili šta god, jer to je jako zanimljivo koliko ti stvari zapravo možda propustiš kad čitaš sam. Mi imamo taj neki kao book club, gde bukvalno ja bez nekih ljudi ne bih u nekim delima videla neke motive i neke stvari i bila bih zaista na velikom gubitku. Tako da što se tiče Murakamija, sigurno da postoji nešto što sam ja previdela, ali kao to je to prosto. U tom trenutku mi je to palo na pamet da ispričam.
toga sam se setila i to je to. Žao mi što sam ti spojila. Ne, pa ne, kažem ti, čudan je bio vibe zato što s jedne strane ja sam video da ovo ne ide na dobro, ovaj kraj, ne, već od polovine druge knjige. Žao ti jer prvo velika očekivanja. Znaš, yes. Posle svih onih dela koje sam čitao od Murakamija i dođe tako jedno onako monumentalno delo. Trilogija, preko 1000 strana sve ukupno i onda se to tako završi. To mi je bilo zanimljivo. Bio sam u zonu, da li da se uključim da pišem nešto, rekao to će da oduzme vremena, pa ali jako zanimljivo, da. Reci mi, kako ti izgleda taj odnos sa kamerom, kad generalno sad snimaš i kad pričaš? Ti, ok, ne radiš ovo dugo, znači rekli smo ti si krajem prošle godine nešto počela sa videima da radiš. Da, u novembru. Da. I meni je to... Si imala, izvini, vežbe javnog nastupa, neke... Ne. Jo, meni je to bio ogroman stres u početku, baš mi je bilo stresno. Ja sam pre toga samo snimila neki onaj IGTV i to mi je bilo ne izlazak iz one komfora, nego katastrofa. Ja sam mislila, ma sad će svi meni da pišu kako ja pričam gluposti, kako gledaju ovo. I stvarno, mislim, a i ljudi vole da se uhvate za... Mislim, zato što znam kakvi su na mrežama i svi mi volimo da pročitamo komentare i da vidimo kako su ljudi glupi, bezobrazni i ne znam, kako se uvek tako hvataju za to da vređaju nekog bez bilo kakvog pokrića. I meni je samo bilo bitno, u stvari, ajde kao odnos s kamerom, meni je stvarno bilo bitno samo da ja ne kažem nešto glupo. Mm-hmm. To kako ću ja sad da ispadnem, mislim, sva sreća, pa mi radimo sa okej opremom, imamo i osvetljenje i ozvučenje i svašta nešto, ali kao u početku mi je bilo prilično stresno. Imala sam pomoć, imala sam tu ljude koji su bili malo iskusniji u snimanju tih videa, pa su mi pomagali što se tiče same dikcije. To mi je zaista mnogo pomoglo, jer sam ja učila ono koncept svoj koji napišem na pamet, pa onda recimo tako neke trikove koji se nisam znala gomilu nekih trikova koji se tiču govora, pa sad mislim, znači, naprimjer. Naprimjer da ne treba da izjavne rečenice završavaš kao da su upitne, da treba da ih da jako zavisi od akcenta, tako neke stvari, da što se tiče gestikulacije, da ne moraš sad da sediš kao robot, ali kao da ne bi sad trebalo ni da plešeš pred kamerom i tako neke stvari. Ali, da, učila sam bukvalno te neke koncepte na pamet. Kamera, pa mislim, ne znam, tu je, pa je tu, gledam. Da. Nekako. Učila sam i da gledam u kameru. Bilo mi je jako teško to da radim. Bila sam kao, gledam svuda okolo. Da. Ali, nisam vežbala ništa. Znači, kad smo snimili prvi video, mi smo bili kao, okej, super ispalo. Mm-hmm. Iskreno, mnogo bolje nego što sam očekivala. A sad, tokom vremena, iskreno, ja napišem neki koncept, ali dosta toga je spontano. Da. Znači, sad se valjda imaš i malo više samopouzdanja i opušteniji si, nekako to sve ide mnogo više smooth sad. Da. Mislim, ne znam, znam da ljudi generalno imaju problem s tim, s tom kamerom, kao, ma ja ne bi nikad mogao da se snimam, bla, bla, bla. Meni je to bilo na početku tako, ali sad sam kao, ma, može. Da, a reci mi, jel pratiš neke svetske primere, mislim, na polju kao pokrivjuvan, ali u tom video formatu? Iskreno ne. Ne? Mislim, to je najčudnije. Jer ti deluješ dosta onako standardizovano, u smislu kao da si pokupila dobre prakse sa više mesta i onda da si od starta imala dobar koncept, nekako... Ne, mislim, ja pratim dosta youtubera ovako strani, ali, mislim, ne nužno o knjigama. Mislim, ja sam devojka, mislim, ja pratim i beauty vlogove i svašta nešto. Tako da, kao, gledala sam ja kako ljudi to rade, kako pričaju, kako se ponašaju s kamerom, kako pričaju, kako ovo, kako ono. Ali što se tiče knjiga, pa pogledam tu i tamo po neki video, ali nemam nikog koga pratim sad, kao ja jedva čekam. Uglavnom, što se tiče knjiga, to su recimo možda knjiški videi nekog lifestyle vlogera ili tako nešto. Mislim, nisam pokupila neko iskustvo. Mislim da sam ja to nekako sama u svojoj glavi zacrtala kako to treba da izgleda i to je tako. Da. Mislim, naravno, volila bih da menjam sad, evo, unosim i neke promene, vidio da si, snimala sam u Barceloni, video Frenzena sam snimala malo spontanije, ali to je sve zbog toga što imam više samopouzdanja i što sad kao postoji ta neka zajednica za koju ja znam da kao generalno sa svakom promenom njima će biti zanimljivije. Ne, i neće ti zamere, da, mislim. Pa nisam stvarno dobijala. Jedino što su mi zamerali su tako kao da koristim previše možda engleskih reči i tako te neke stvari, ali mislim da ne koristim zaista.
Da, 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 da. To je nikad ne znaš s tim, mislim, potkrade se nekad nešto. Da, da, da. Nisi razmišljala širenje na neke druge mreže, tipa Twitter i to, to nije ti uopšte... Pa Twitter mi baš nije interesantan. Da, uopšte ne bi radilo za... Ne, pokušali smo sa TikTokom. Aha, e da, to sam htjela da te pitam isto, da. Pa, pokušali smo sa, baš sa makart TikTokom, to da radimo, ali ja nekako... Pa to se opet tiče te komunikacije, koja zaista varira od jedne do druge mreže. I... na TikToku bi to moralo da bude nekako, da pršti, da je ludo, da je spontano, da su to neke forice. Mislim, ja, ono, smatram sebe duhovitom osobom, ali, ali nemam pojma, nemam možda toliko ne slobodu, baš da se, znaš, pravim majmuna od sebe. Ne kažem da to radi ljudi koji su aktivni na TikToku, ali meni ta mreža prosto nije bliska da ja snimam nešto za to. Što se tiče nekih drugih, mislim, probali smo, meni nije prosto to bilo prirodno, kako bih ti rekla. Možda bi došlo s vremenom, ali eto, za sad mi nije. Da. I drugačija komunikacija stvarno na YouTube-u je prilično formalna, bar u mom slučaju, jer pratite druga publika. Mislim, to se baš vidi. Ne, ne, YouTube je prava mreža, da. Koje su ti omiljene epizode ovako? Ajde, izdvoj tri omiljene video epizode. Moje, kao da, koja sam ja... Da, koje si ti radila? Joj, pa ne znam, bila mi je zanimljiva ta o Frenzenu, zato što... Aha. I meni je ta epizoda u stvari, pošto zbog načina na koji sam je koncipirala, sad mi dođe kao, mislim, ne gledam svoje epizode retroaktivno, nisam baš narcisoidna toliko da kao sad sedim i gledam sebe. Naravno, pogledam kad se snimi i kao, ok, odobrim, treba, može, ne može. Ali tu o Frenzenu sam nekoliko puta pogledala zato što sam je koncipirala tako da je čitalački dnevnik. I onda meni bude zanimljivo da se prisetim tih svojih impresija u toku čitanja knjige, pošto snima ne tako dok sam čitala knjigu. Tu epizodu volim. Volim tu u norveškoj književnosti, jer tu ima gomila pisaca koja često zaboravim. Osim najpopularnijih pisaca. Osim samo najpopularnijeg imena norveške književnosti savremene, koju ja nisam spomenula, nadam se da ćeš mi oprostiti. Da, dobro, potrudit ću se. Ovako, što si, ti u jednom videu kažeš da inače voliš da praviš te top liste, da. Kao da si poznata po tom. Ajde sad ovako malo da prošaram ukratko top lista muzike, ako pričamo o muzici. Ne znam, daj mi top 3 omiljenih gitarista. Jo, gitarista, jo da. Bože, dobro. Pošto sam primetio da voliš rock i tako. Pa ajde, kao nek bude Jimmy Page, nek bude, pa mislim, glupo je kažem Jimi Hendrix, sad kao, on je najveći gitarista, ali ajde, reći ću, i treći, pa ne znam. Ne znam. Ili neki bend, ajde, neki bend što se tiče gitarskog zvuka. Što se tiče gitarskog zvuka, bend, pa mislim Led Zeppelin, ja to mi je ono kao, baš volim. Ali to stvarno slabo slušam u poslednje vreme. 60 i 70, da. To je prilično. A omiljene, recimo, top 3 destinacije ovako, gde si bila ili bi volela da ideš, ajde? Top 3 destinacije, Pariz pod broj 1, pod broj 2, Tel Aviv, bila sam tom kao najbolje bilo ikada. I top 3 gde bih volela, a nisam bila, ja bih jako volela da odem na neki road trip kroz Ameriku. Mm-hmm. To bi mi bilo putovanje života, jer tu Amerikanu, mislim, mm-hmm. to što si ti isto pomenuo, književnosti, ako bih, ono, američka književnost mi je nešto što obožavam i onda valjda kroz to upoznaš i imaš utisak da su ti bliski ti putevi, taj mentalitet. Da, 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 mislim, da, da. Iako ti možda zaista nije blisko. I kroz muziku i filmove, da. Generalno popularnu kulturu koja je prilično bazirana nekako na tome. Da. Kaži mi, kako je korona i generalno cela pandemija, cela kriza sa tim svim usponima i padovima, kako je uticala na tvoje čitalačke nekako navike, na tvoj odnos prema knjigama? Mislim, ti ovo pokrećeš sve u godini korone, faktički. Da, manje više, da. Pa, u principu, ja sam mnogo čitala za vreme one izolacije. S jedne strane, nisam bila produktivna uopšte, nisam bila produktivna, radila sam i kao sve to, ali prosto neka moja kreativna energija je bila baš niska, na nekom niskom nivou, valjda ta zatvorenost, mislim, ja kad sam zatvorena i kad se ne viđam s ljudima, meni je to katastrofa. Pošto se bavim marketingom i bavim se kreativnim poslom, ja stvarno nisam mogla da nigde pokupim neke impulse za tu neku kreativnost. Na mene rad od kuće u tom smislu prilično negativno uticao, jer ja volim da radim s ljudima, volim da radim u kolektivu, ako je dobar kolektiv, prilično, mnogo mi prija to da ja kao ustanem i idem na posao.
Ali ove, što se tiče čitalačkih navika, čitala sam dosta, jer odgledaš sve na Netflixu, odgledaš sve na HBO-u, i, mislim, nema šta da radiš. I nekako sam koronu iskoristila za neke knjige koje možda inače ne bih pročitala. Neka možda malo veća dela. Sećam se, sam sad počela moju borbu. I tako, čitala sam i neke klasike koji su mi zaostali, koje nisam pročitala. I si odmakla sa mojom borbom, izvini što te prekidam. Pa dva dela sam pročitala. Ali to je, mislim, zato što sad kad bi ponovo bila neka izolacija, verovatno bih je nastavila. Da. Ali zapravo drugi deo sam čitala, slušala kao audio knjigu na norveškom. Na norveškom, da. Ovaj, falio mi je taj jezik, pošto sam ranije na prethodnom poslu bukvalno 8 sati pričala samo norveški. I žao bi mi bilo da ga zaboravim, pošto sam ga, pričam ga tečno i kao to je baš na nekom visokom nivou, i zaista bi mi bilo mnogo krivo, pošto se više ne bavim njime, da ga zapostavim, tako da s vremena na vreme pustim tako neku audio knjigu na norveškom samo da bih ga slušala, i onda sam kao pustila moju borbu drugi deo. Ali kad bi bila ponovo ta neka izolacija, ja bih se vratila možda tim nekim klasicima, pa bi uzela, pročitala ponovo, ne znam, Dostojevskog sva dela, ili tako neke knjige koje kao čitaju mi se, ali uvek me nešto drugo i novo privuče, jer primetio si, mislim, što se tiče te promocije knjiga na mrežama, uglavnom se promovišu nove izdanja, i onda naravno sve to deluje zanimljivo i poželiš da pročitaš, mislim, kad vidiš da neko promoviše i govori i priča lepo o nekoj knjizi. Tako da, kad bi bila ponovo korona, ja bih se prihvatila tako nekog, nekih klasika ili čak neke filozofije ili tako nešto, nečega što mi nikad ne dolazi na red inače. Da, da, da. A sad spomenuli si audiobooks. Kakav ti odnos prema elektronskim knjigama, recimo? Jel čitaš preko elektronskih čitača? Ne, nemam Kindle ili tako nešto, ali, mislim, mogu da čitam preko kompjutera. Nemam kao problem s tim. Mislim, moj vid ima problem s tim, ali kao, okej. Super mi je zapravo to. Ja nemam naviku da kupujem te knjige. I ne znam sad taj biznis model, koliko se to isplati izdavačima, kako to, mislim, to ne znam, ali ja volim knjigu fizički da imam. Ne da. Znam kako ti, pa da li... Volim ja, ali sad sam u specifičnoj fazi prostornoj da više nemam dovoljno mesta. Aha, pa i ja isto, da. I onda sad ću da aktiviram biblioteku, mislim da članarinu u biblioteci, pa da uzimam knjige s polja, to sam odlučila. Pa to bih i ja uradila pre nego što bih kupovala elektronske knjige, zato što, kažem, taj fizički moment je mi jako važan. A s druge strane, opet i te elektronske knjige imaju neke svoje prednosti, mislim, sad priča se i o održivosti i o što manje nekom. Mislim, i taj, ako pratiš to na društvenim mrežama, što se piše o knjigama, prilično je konzumeristički pristup i ima toga. Mislim da je kao i stvar prestiža sad pročitati što više knjiga. Tako da, s jedne strane, volim knjige, volim da ih kupujem, ali nekad možda malo nekad grize savest, ako gomilam svašta nešto, da. A realno ne možeš da pročitaš zilion knjiga mesečno. Mislim, prednost kod elektronske knjige, između ostalog, pored prostora, da kažemo, pošto ti ne zauzimaju, je brzina, stvarno, izađe knjiga u Americi, ti možeš istog dana na jedan klik da imaš, ako legalno kupuješ knjige, postoje onaj drugi način piraterije što se tiče knjiga, koji neki odobravaju, jer jednostavno, mislim, i to je način da se širi znanje, to je posebna neka šira priča. Jesi, to isto mi interesuje, jesi razmišljao možda da inoviraš nekako koncept, što se tiče video formata, da možda čak, ovako, ideja za razmišljanje, da možda napraviš neki razgovor nekada, možda imaš podcast u perspektivi, gde bi možda razgovarala sa drugim književnim kritičarima, sa autorima i tako. Jesam, i to je u planu. Mislim, to jeste bila moja neka ideja od početka. Okej, nije bila baš, ali kao bila ideja da se to ubacuje s vremena na vreme. Volim, zanimljivo mi je, mislim, ja bih volela da format da se menja, tako da to što je do mene, sad, mislim, ne zavisi sve samo od mene, opet ja to radim za nekog i prosto postoji neki budžet koji je ograničen, tako da ovo što sada možemo je da radimo sa ovim formatom, ali recimo u nekoj perspektivi ja bih zaista volela da pravim neke razgovore, možda ne podcast kao formu, ali
mislim, meni bi bio super neki format od ono, 20 minuta do pola sata razgovora s nekim piscem, prevodiocem, književnim kritičarem. Bilo bi mi to super. I čak ta neka forma kao emisije bi mi bila okej. Okay. Da. Ne baš kao emisije, mi sedimo i pričamo, ali nemam pojma, osmislila bih to da to bude nekako zanimljivo. Sad kad smo snimali ovo u Barceloni, mislim snimali, ja sam išla i snimala telefonom i ubacivala u video, ali onda vidiš da to može da se radi na neke druge načine. Bilo bi cool tako možda snimati po gradu nešto, na polju. Ali opet, kao što kažem, ne zavisi sve od mene, više zavisi od nekog budžeta koji imamo na raspolaganju i tehničkih mogućnosti, mislim, na kraju krajeva. Tako da ja bih voljela i generalno mislim da je zahvalnije imati razgovor, imati sagovornika, jer tad možeš i da uđeš malo više u dubinu. Prosto dinamičnije je mnogo nego da ti sam sediš i pričaš, radim. Samo se ja pojavljujem, mislim, naravno da bih voljela. Ubacivala sam neke kao goste, ali to je bilo, mislim, oni se snime pa ja ubacim kao prilog. Znači, to najavljuš da postoji mogućnost da možda... Pa ja bih jako volela, mislim, ide ka tome, ja zapravo tako to vidim. Mislim da ima potencijal da se razvija. I mislim da sam ja nekako dovoljno sad napredovala u smislu da bih mogla da osmislim tako neki koncept. Naravno. Koji ne bi bio ni klasičan podcast, što je opet super, ali kao možda ja nisam osoba koja bi mogla da radi podcast, ali kao s druge strane mogla bih da osmislim neki, da bude dinamičnije prosto. Meni lično to fali. Da. I meni bi bilo zanimljivije kao. Ali slušaš podcast inače ovako, mislim, voliš strane? Da, volim, pa pratim još odavno neke strane, kao, mislim, sad stvarno manje više pratim samo neke domaće. I pratim neke strane koje se tiču stručnih stvari, mislim, bavim se. Marketing da, i to? Aha. Da. Tako ništa društveno-politički i to, ili ima nešto u srči? Kako bih ti rekla, ne baš. Mislim, Ako je zanimljiv, mislim, dosta zavisi od gosta. Ako je neko ko je zanimljiv, ja ću da uključim da gledam, pa nezavisno, mislim, nebitna mi je tema, prosto, ako je pametan, ako mi je zanimljiv sagovornik u podcastu, slušat ću. Može da priča o čemu god. Ali, dosta sam gledala te neki biznis podcaste koji se bave preduzetništvom, recimo, to mi je zanimljivo. Da. Pratim i volim tu formu i sviđa mi se što je zaživela i kod nas, ali ne znam da li bih, ne verujem da bih možda ja mogla da to radim. Meni je zanimljiviji neki kraći format. Aha, kao. Da. Jer stalo se lomimo oko toga, mislim, pričali smo o tome kakve su reakcije ljudi bile i sad na video. I s jedne strane, meni je super, ja bih voljela da zađem u dubinu nekog književnog dela i kao, ili čak u nekoj perspektivi i muzike, sad počinjem da radim nešto vezano i za to, to će da bude... Potpuno odvojeno nešto. Da, odvojeno od ovoga, neću ništa pričam o tome, to je isto neki projekat koji radimo, bukvalno malte ne isto ovo što radim za knjige na YouTube-u, ali će biti za muzička izdanja. Sjajno. Da, tako da to sam se sad setila da treba da snimili smo kao neku pilot epizodu, treba da sad vidimo šta sledeće, koje će teme biti, mislim da će to biti možda jednomesečno. Ali mislim biće zanimljivo. Kaži mi za kraj ovako, spomenulo si da ljudi često ovde imaju neki taj, kako si rekla, konzumeristički odnos prema knjigama. Kako bi ocenila generalno stanje i što se tiče izdavaštva i što se tiče nekako opštih tih čitalačkih navika? Pošto mislim, kad kažeš konzumeristički odnos prema knjigama, to ne mora nužno da znači loše. Mislim, ako ljudi više kupuju knjige ili ako je raznovrsnija ponuda, što recimo, ja sam nekako, ajde da kažem, optimista na polju i ponuda i tražnje što se tiče knjiga u Srbiji. Iako često, mislim, u javnosti možemo da čujemo neke potpuno neutemeljene pesimistične tonove, da je svakako smeće oko nas i tako dalje, pa jeste i smeće, ali je smeće tu zato što je vidljivije, zato što je opšta ponuda mnogo, mnogo veća, mnogo ime izdavačke kuće, ali mislim, pa vidim, kako vidiš ti? Knjiga je samo jedan vid sadržaja koji mi konzumiramo, znači isto kao film, isto kao muzika, imaš ti loše filmove, imaš dobre filmove, imaš tako kvalitetne knjige, imaš knjige koje nisu kvalitetne, ali nije svaka knjiga književno delo. Znači to što je neko izdao knjigu, mislim, sad neću da imenujem ili bilo šta, ali nešto što možda ja smatram da je smeće, i mislim, to apsolutno nije književno delo, to je knjiga, mislim, to je nešto, neko će to pročitati i bit će mu zanimljivo, mislim, šta sad, ne moram ja da čitam. Ali što se taj konzumeristički pristup, pa ja sam prevashodno mislila na to da
mislim, ako gledaš, a rekao si, pratiš Instagram, društvene mreže, ljudi ulaze u to i pišu o knjigama, ali kao, mislim, da se sad takmiče među sobom ko će više knjiga da pročita. Ta, ide se na kvantitet. Mm-hmm. I nekako kad pričaš i ovako s ljudima, bude u fazonu, aha, kao, čekaj, ali koliko ti knjiga pročitaš mesečno? A mislim, nije bitno, pročitam ni jednu nekad, nekad pročitam četiri, sve zavisi od vremena, ali bitno je da to što pročitam da mi bude dobro i kvalitetno, jer ja nisam neko ko čita 24 sata dnevno, imam posao od 8 sati, imam još freelance poslove i kao ja zaista na dnevnom nivou nemam puno vremena za to čitanje, iako bih voljela da imam više. Ali konzumeristički pristup u smislu da zaista se štanca svašta, velike izdavačke kuće to vide kao biznis, što je meni isto potpuno normalno i legitimno. Stvarno ne vidim ništa loše u tome da neko zaradi pare, okej. Ali ti tako isto imaš sada, recimo, nemaš više samo Lagunu i Vulkan i ne znam, par tih nekih većih izdavačkih. Toliko se pojavilo malih izdavača koji su, koji kidaju sa naslovima, koji zaista biraju šta objavljuju i zaista biraju naslove prema tome šta bi oni čitali, šta oni smatraju lično ljudi da je kvalitetno. Tako da ja recimo, mislim, ne gledam koju izdavačku kuću čitam, prosto biram prema knjizi, ali mahom čitam te manje izdavače. Mm-hmm. Jer su u poslednje vreme, zahvaljujući društvenim mrežama, oni postali vidljivi. Tako da nisu samo, to je možda jedna negativna, ovaj, često se dešava da kao ljudi ovaj, kažu, a kao društvene mreže, ma to je samo show off, vi ste glup, kao možeš misliti ljudi pišu o knjigama. Ali nije, mislim, gde ćeš da se informišeš? Ne, mislim, na TV-u ne, nemaš taj program. U novinama, ono, ako neko ko kupuje Nedeljnik ili Vreme, ponekad može da pročita neku recenziju nekog dela, a koliko ljudi to kupuje, pogotovo ne mladih ljudi koji su prisutni na mrežama. Tako da ja zaista ne mislim da je promocija knjiga na društvenim mrežama nešto loše, kao čitanje treba da bude ovaj, svuda i treba se priča o tome. Naravno, mislim. Naravno. Ajde ovaj, za kraj, ako nas ponovo zaključavaju, ako uvode policijski čas, volio bih da čujem koje bi knjige ti preporučila ljudima da, da čitaju, a da budu onako, da kažem, da ih podrži nekako u toj borbi protiv samoće. Aha, pa baš sam razmišljala, aha, o tome, jer se to što bih ja čitala možda razlikuje. Upravo to, rekli, da. Ali ja bih uvek preporučila neke knjige koje su dinamične, koje, mm-hmm, u kojima se mnogo toga dešava, zato što ono, u izolaciji, policijskom času, mi smo svi bili u jednoj velikoj kolotečini i u jednom velikom ničemu, da tako kažem. Tako da, uvek bih preporučila nekog John Irvinga, recimo onaj Svet po garpu, ili sad čitam njegovu knjigu Molitva za Ovena Minija, mm-hmm, i to je američki, odnosno to je pisac koji piše toliko, to je toliko dinamično, mm-hmm, to se stalno nešto dešava, ali s druge strane piše neku društvenu pozadinu, znači malte ne piše i hroniku jednog društva američkog i ima i aktivizma tu nekog, ali nije angažovana književnost u tom smislu, nego on to tako nekako lepo pokrije kroz priču, John Irving, i nekako, pošto ljudi valjda čitaju, mislim, ljudi vole priču, ljudi vole da ih to nekako, kažem, ljudi, većina, mm-hmm, ovaj, razmišljala sam o tome, zanimljive su ove neke savremene knjige koje su mogu da se, koje su inspirisane stvarnim događajima, pa ima ono Ljudska posla, recimo. Aha. To sam čitala, to je knjiga koju ne možete da ispustite iz ruku. A s druge strane, za sve one koji su kao ja, uzmite moju borbu, imate vremena za svih šest tomova. Da. Ja sam, inače, što se tiče, to baš kad si pričala koliko je, ovaj, mislim, izazovna sad mentalna situacija, naravno, izolacija bila, ja sam čitao Tatarsku pustinju Dina Bucatija, ne znam da li si... Svidela? Pa, u pogrešno vreme sam je čitao, ali oduševljen sam bio. On je baš voljen ovdje, ja kao nisam čitao ništa od njega, da, ali baš bih htjela. I priče sam čitao ranije, Tatarska pustinja možda nije najbolja preporuka za izolaciju, tako da, ovaj, pošto još uvijek nismo, preporučujem ti da je pročitao, stvarno sjajna knjiga, da. Pa, on je, ja volim taj, mislim, on je novinar bio, tako, mm-hmm, da, meni se, yes, sviđa kad novinari nekad umeju da napišu zanimljivu knjigu jer imaju drugačiji pristup, ne klasičan, možda kao klasičan pisac neki. Ovaj. Da. Ali da, Dino Bucati, to mi je definitivno na listi za čitanje. Da, ništa, hvala ti na ovom sjajnom razgovoru i puno uspeha dalje sa novim epizodama. Hvala, pratimo. Tebi, nadam se da je bilo okej, okay, jedno čekam da vidim. Hvala ti. Pratite YouTube kanal Talasa i nove epizode podcasta Talas na dužine.